očekuju nas jedna jaka i dobra utakmica protiv ekipe iz Valjeva. Oni su jako dobra ekipa sa jako dobrim trenerom. Mislim da trebamo ozbiljno pristupiti na toj utakmici i da nastavimo pobjednički niz koji do sada imamo. Mislim da smo u jednom ogromnom naletu, da je iskusna ekipa, uz nas par mladih igrača i da možemo da iznulimo tu pobjedu, pogotovo što igramo kući. Nažalost nema publike i dalje, ali svakako mi igramo kao da je tu publika, kao da je tu naš šesti igrač i naravno pokušat ćemo da pobedimo. U subotu nas očekuje utakmica petog kola protiv Metalca iz Valjeva. Za nas je svaka utakmica teška, cilj je da se dobije ova utakmica, da se nastavi pobednički niz. Posle ove dve vezane pobjede imamo, kako bih rekao, otvoren put ka gornjem delu tabele, nadamo se uspehu i posle toga se spremamo za utakmicu protiv Pirota. Mislim da je ekipa dovoljno zrela da neće prokockati dosadašnji rezultat, nego da će ozbiljno pristupati ovoj utakmici da, kažem, pobjeda ne bi trebalo da dođe u pitanje. Metalac je ozbiljna ekipa koja ima tri spoljna igrača koji su izuzetno kvalitetna, vratit ćemo pažnju na njih. Ostatak ekipe je mlad, probat ćemo da iskoristimo naše iskustvo i da dođemo do pobjede.